Aloha drugari, dobrodošli na moj kanal. Dugo se nismo gledali. Zapravo ni sad se možda ne bi gledali, ali prosto ovo je jače od mene. Pokazat ću vam kakav je bio moj ulov za noć knjige. I ono što mogu da kažem jeste da sam se prilično uspešno suzdržavala da ne kupujem knjige ove godine. I čini mi se da nisam kupila pa nijednu knjigu bukvalno ove godine, sve do sada. Tako da je to naravno sada eskaliralo i to je to. Iz prostog razloga, mislim da sam sad malo preterala, ali šta da se radi, iz razloga knjiške apstinencije. Tako da sad ću da vam pokažem šta sam uzela. U suštini ovo bi trebalo da bude neki kratak video, eto čisto da pretrčimo preko toga. Čemu ja to nisam mogla da odolim ovaj put. Da, sorry za moj izgled, verovatno izgledam pomalo kriminalno, ali šta da radim, ljudi, stvarno ne mogu da stavljam puder. Ja se i ovako topim, znači meni je ovako vrućina, još kad bi zamislite još kad bi puder stavila, pa to bi bilo katastrofa. Sve u svemu, da, trebalo bi da vam snimim i potrošene proizvode i tako neke stvari, ali po nekom mom mišljenju, trebalo bi to da se dogodi tek posle mog odmora, znači tek tamo negde u avgustu. Ako slučajno snimim ranije, toliko bolje, ali suštinski mislim da ćemo se gledati tek tada. Eventualno, ako napravim neki klip, klip o knjigama, ali to je sve jedno veliko, ali neki knjiški vlog, vidjet ćemo to o tom potom. Ajde sad na brzinu da vam pokažem šta sam to kupila. Idemo. Prva među knjigama, jedna od kojih je i nastala ova porudžbina pre svega, jeste u pitanju Donato Karizi, Žena sa cvetom od papira. Kome prati zna koliko obožavam Karizija i ovo je jedina knjiga koja je prevedena kod nas, a koju ja od Karizija nisam imala. I u suštini, koliko ja znam, ovo je jedna od prvih njegovih knjiga. Da, i čini mi se da nije iz serijala Šaptača, kao Ona noć mi te uzima, čini mi se. Da, ona isto nije bila iz serijala, mimo serijala, ali bilo je okej, koliko me sećanje služi. Tako da vidjet ćemo o čemu se radi u ovoj knjizi. Ne znam da li ću je baš među prvima čitati sada, ali o tom potom. Jao, ljudi moji, ja tek sad zavaljujem koliko se od ovog osvjetljenja spoljnog svetla sijam, čoveče, ovo je katastrofa, ali stvarno nemam gdje drugdje da postavim telefon, nemam stalak za telefon, treba da nabavim, snimam telefonom. Tako da, sorry za osvetljenost, ali u suštini, koga briga kakva je osvetljenost, bitne su knjige. Idemo dalje. Ajde da vam random pokazujem, ili ajde, sljedeća bi bila knjiga oko koje, čini mi se, nastao veliki hype. Videla sam da ima i na trafikama, samo što čini mi se da je nešto malo na trafikama skuplje. Sada u noći knjige mislim da je bila na, da li 11 ili na 19% popusta. Nemojte da me držite za reč. U pitanju je Žarko Laušević i Padre idiot. Prvu Žarkovu knjigu sam pročitala. Mislim da je onda napisao još dve ili još jednu, nemam pojma, koje nisam pročitala. Pa šta znam, ja Lauša stvarno gotivim kao glumca. Gotivim ga i u tom nekom njegovom, u tim nekim intervjuima gde ima komične momente. Sad kakav je kao čovek, šta znam, nemam pojma. Ajde baš ću da vidim ova knjiga, odnosno knjižica. Nije nešto obimna, čini mi se. Pa da, ima nekih 200-300 stranica, eto tako. Čitaću je o tom potom. E da, sljedeća knjižica koja je prelepa. I jako znate da sam ja, da nisam neki ljubitelj tvrdih korica, tvrdog poveza.
Prosto ova knjiga je prelepa, kao ona Andrićeva Znakovi pored puta. Mislim da sam u nekom od prethodnih videa pokazivala, znači one korice, ono je prelepo, prosto samo da stoji da ga čovjek gleda. E, jedna od tih knjiga u pitanju je Gavran i najbolje priče Edgar Allan Poe. O ovome ne znam ništa da vam kažem, prvi put se sa njim susrećem, o tom potom vidjet ćemo, mislim da možete i vi da vidite ovaj, kako ovo izgleda. Ovo je prelepo, prelepo! Idemo dalje. E, dalje, u pitanju je nova knjiga, mislim da je nova, samo da pogledam, nešto da proverim, a ne znam gdje da proverim. Zanimljivo. Šta piše? Jeste, 2022. Mira Bobić Mojsilović, baba, nemoj ništa da me pitaš. I mislim da će ovo biti druga knjiga sa kojom se ja... Da, čini mi se da je tek ovo druga Mirina knjiga, možda i treća. S kojom se ja susrećem. Nemojte da mi držite se da reći, trebalo bi da je druga po redu, ali o tom potom. Mislim da će ovo biti jedno lepo onako štivo za plažu. Mislim da će da ide sa mnom na odmor, tako da vidjet ćemo. Sljedeća knjiga koja je prilično ishajpovana i bukvalno sam je uzela samo zbog hajpa, samo da vidimo čemu se to tu radi, u pitanju je Rumena Bužarovska i Osmica. Ja sam zapravo mislila da se ovdje radi o poeziji, ali koliko vidim ovako kad ga prelistavam, nije ovo poezija definitivno. Odlomci života žena različitih životnih doba, intimni uvidi u psihu likova. Ok, vidjet ćemo. Buka je izdavač. Do sad se nisam u Buku razočarala. Pa vidjet ćemo šta će da bude sa ovom knjigom. E, ok. Sada je jedna knjižica. U pitanju je Andrew Morton, Diana, njena ispovest. Sve što je moglo da se nađe po netu, vezano za Lady Di, ja sam u suštini pročitala, pogledala, odgledala, zaključila, pa ovo je havarija, pa da, evo, razlivam se. Uglavnom, sve što se tiče ovoj Lady Di, ja sam proučila, slična je stvar bila sa Freddie Mercuryem, i onda je kao šlagić na tortu došla ona knjiga, odnosno njegova biografija. E, sada i ovo stiže kao jedna jagodica na šlagu, da vidimo šta Andrew Morton ima da kaže o princezi Dajani i kako je ona iz njegovog ugla. Sljedeća knjiga, joj bože, pade mi ovdje, pa da. Sljedeća knjiga za koju sam se dvoumila da li da uzmem ceo komplet ili da za početak uzmem jednu knjigu. Na kraju sam uzela samo ovu prvu knjigu iz tog serijala. U pitanju je Karl Uwe Knausgård U jesen. To je njegova prva knjiga iz ovog serijala, znači imamo u jesenu, zimu, proleće i u leto je posljednja knjiga. Tako da vidjet ću, ako mi se ovo dopadne, uzet ću i preostale tri knjige. Izdavač je Buka i opet smatram da se neću razočarati. Sljedeće dve knjižice, pa, onako neočekivano, totalno. U pitanju je Simonida Milojković. Šta mislim o njoj? Pa ne mislim nešto o njoj. U smislu, gostovala je po nekim emisijama, sviđa mi se neki taj njen prosto pogled na razne škakljive teme. Svesna sam da je bila i predstava po ovoj njenoj knjizi. U pitanju je Ljubav u doba kokaina. Tako da, ajde konačno... Tako da, ajde konačno da ja pročitam Tanjušna knjižica. To se da videti. Kad sam to naručila, povuklo me da uzem i ovu drugu Simonidinu knjigu. Istinita priča, žena. Evo je. Onu prvu koja je davno izašla, sam još kao klinka čitala Grabljevicu ili šta već. Vidjet ćemo. Čini mi se, nego dosta su interesantne teme u obe ove knjige, koliko mogu da vidim. E, sada kako ih je Simonida obradila, to ćemo već da vidimo. Sljedeća knjižica jest
te, odnosno sljedeća knjiga, je ona koja spada red onih koji su ishajpovani na Instagramu i koliko god ja da preskačem razne bookstagramere i razne profile knjižara na Instagramu, prosto mi je ova knjiga toliko puta iskočila na početnoj strani ili kako se više to kaže na Instagramu, da sam prosto bila u fazonu sada kada naručujem, ajde više da je naručim, da vidimo čemu se to radi, čemu toliki hype. Izdavač je Štrika i u pitanju je Lisa Halliday Asimetrija. Nemam pojma, ne znam ništa o njoj. Da vidimo šta ovde piše. Okej. Okay. Znači, roman ispituje nejednaku dinamiku moći na više planova između muškarca i žene, nevinosti, iskustva, slave i težnje, književnosti i stvarnosti, komfora i nasilja, ideje o mogućnosti razumevanja drugog i njegovog i njenog ostvarivanja itd. itd. Ajde, vidjet ćemo. Čini mi se da ću ovu prvu, da ću nju među prvima da čitam, onda su na sve ove druge knjige. Okej. Sljedeća knjižica je Čik Litić za plažicu, naravno, i u pitanju je Sophie Kinsella, iznenadi me. Pročitala sam, pa prije par dana sam bukvalno završila sa knjigom Moj ne tako savršen život od Sophie Kinsella i mogu da vam kažem prilično onako laganica, jedno pitko, jedno letnje štivo, lagano, lepršavo, sve ono što je potrebno, što je meni realno upravo sada neophodno. To je bila prva knjiga od Sophie Kinsella koju sam ja pročitala i sad ovo je druga. Kome je navuklo na Sophie Kinsellu? Pa mislim da najviše su tome doprinule sugestije, odnosno izlaganja Milice Stojiljković koja ima svoj YouTube kanal, koja je upravo obožavatelj Sophie Kinsella. Tako da pozdrav za Milicu ako ovo gleda i hvala joj što nam je snimala tako lepe klipove u kojima je pričala o Sophie Kinselli. Ok, idemo dalje. Sljedeće su ajde tri knjižice, jako bih ja pokupovala sve, mada sam većinu od njih imala u rukama, nisu bile moje, ali svakako planiram sljedeći put kad budem kupovala knjige da još knjiga kupim od njega. U pitanju je Mika Antić, Pepeo do gorelih krila, Izdajstvo lirike i Garavi sokak. Mislila sam da nisu ukoričene, jesu. Ok, to im je malo mana, neko to voli, lično ne. Ali jedva čekam onako da se upustim u jedan, kako da se izrazim, maraton poezije, u poeziji. Mislim, lupila sam sada. Okej, sve o svemu, Mika Antić. Neko koga ja obožavam, čiji sam većinu pesama pročitala. Tako da, eto ga. Eto, da se malo podsjetim, pa ćemo da vidimo. Sljedeće, ono što... zaboravila sam važnu, znači, stvar da kažem. Sve knjige su naručene iz Delfija ovaj put. Jedan ogroman pozdrav i jedno ogromno hvala za Delfi, zato što je previše bilo knjiga da se spakuju jedan paket. Oni su sve to fino spakovali u dva paketa, poslali i bukvalno ja kad vam ovo snimam, danas je utorak, ja sam knjige poručila u nedelju, meni su danas knjige stigle. Delfi, hvala, divni ste, popravili ste se. Sad idemo dalje na sljedeće knjige. Da, sljedeća knjiga koju sam čitala, nisam je imala u fizičkom primjerku i konačno ću imati i mislim da ću se ponovo ja njoj vratiti. U pitanju je Vladimir Nabokov Lolita, s tim što je ovo kritičko izdanje. Tako da, neka je malo, neka čuti na policama, pa tamo negdje kad krene jesen ili dođe neki oktobar, mislim da će ona biti pun pogodak da je ponovo pročitam. Jedna od glomaznijih knjiga koju sam totalno neplanski naručila, u pitanju je Ljubav, biseri i srpske ljubavne poezije i proze. Andrić, Dučić, Rakić, Kostić, Smiljković, Kapor, Šumović, Antić, Radović itd. Evo, prelepa knjižica. I tu ima svašta nešto. Stvarno svašta nešto.
Vojislav Ilić, Janko Veselinović. Baš jedva čekam ovu knjigu da pročitam. Ne bih vam dublje o njoj govorila, prosto ne znam šta bih rekla. Sljedeće je, čak i neotpak, čak i u celofanu ovako, u pitanju je Matija Bećković i monografija 70. Evo, upakovano, ukoričeno, teško. Sad ćemo mi to da li ću ja to moći da opakujem. Živeli nokti, naravno da ću moći. Evo, opakovam pred vama. Samo bacim pogled kako to izgleda. Voila. Eto ga. Jao, svašta nešto. Jao, prelepo je. A ima stranice onako kao plastificirano, kao časopis neki, onako ozbiljniji, luksuzni. Jao, jedva čekam, ljudi. Ekstra. Ok, ostale još tri knjige. Knjiga koja me privukla zbog korica ovih divnih. U pitanju je Vanessa Monfort, žene koje kupuju cveće. Pa pogledajte vi ovo. Da li vi vidite koliko je ovo lepo? Prelepo. Kaže, zarazna, smešna, romantična, iskreno uzbudljiva priča o prijateljstvu u potrazi za ženskom nezavisnošću i epskom putovanju u središte snova savremenih žena. Prelepo je. Bukvalno samo da stoji za ukras, pa je prelepo. Tako da, zahvaljujući koricama sam je kupila. Uopšte nije bila planirana. I u ostalom o Vanessi i Monfort, pojme ne. Vidjet ćemo. Čini mi se da se događa u Španiji. U centralnoj četvrti Madrida. Okej. Što bi, kako Balaš kaže? Noće sam pun neke Španije. Okej. Sada nešto ozbiljnije. Što nisam sigurna baš da ću stići ove godine da pročitam. Jer nisam u klasik fazonu trenutno, možda se to promeni, ko zna, nemam pojma, vidjet ćemo. U pitanju je Dostojevski, Zločin i kazna. Sram me bilo, nisam ovo čitala. Sramota! Dobro, i još jedna knjiga ostala, zbog koja između ostalog nastala je ovo porudžbina, znači zbog Karizije, što sam rekla, i zbog ove knjige. Ja ne znam kako sam izdržala da je do sad ne naručim, s obzirom da je ona negde krajem 2021. izašla. Ili početkom sada ove godine, nemam pojma. U pitanju je najnovija knjiga Tamare Kučan. Online. Da. Biće mrtva trka, šta ću prvo da čitam. Da li Asimetriju, da li Tamaru, da li Simonidu, pojma, nema. Suštinski, ljudi, to bi bilo to. Sad je ovo sve ovako. U neredu i mrzim je sada da slažem da bi vam slikao, neću da vam slikam ništa. To je što je, gledali ste knjigu po knjigu. To je to, ljudi. Nadam se da vam je bio okej ovaj video. Napravili smo jedno brzo pretrčavanje, iako nije brzo, iako ovdje vidim da piše da se snima 18 minuta. Pa ko voli, nek izvoli. Ako ste ostali do kraja ovog videa, svaka vam čast. Bravo za vas. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Nadam se uskoro gledamo. Ljubim vas sve. I ćao.